Možete li molim da nam kažete s kakvim osjećanjima ste vi danas primili orden koji je stavio na vaše grudi patrijar srpski gospodin Irinej? Teško je to precizno opisati, reč je o velikoj počasti, velikom trenutku za mene lično, mislim naravno indirektno i za Ministarstvo kulture na čijem sam čelu, tako da je to jedan od najznačajnijih dana u mom životu kada je reč o priznanjima. Ovo je posledica rada čitavog ministarstva, ovo je posledica zajedničkog pogleda na stvari između nas i Srpske pravoslavne crkve i naroda ovog kraja, tako da sam ja danas presrećan, ne samo zbog priznanja koje sam dobio, nego i zbog, pre svega zbog činjenice da je manastir Svetog Nikola, odnosno njegova severna kula, danas posle mnogo decenija propuštenih šansi konačno obnovljen i da će i da je manastir ponovo povratio svoje staro ruho. On danas izgleda kao da je ponovo rođen, to je stvar koja je trebala da se desi mnogo ranije, ali evo kažem, danas je veliki napor velikog broja ljudi krunisan uspehom i to čini sve ovaj dan posebnim i ovu priliku svečanom. Gospodine ministre, verujem da je velika čast primiti ovakav orden, ali i velika odgovornost i obaveza. Kako da ne, orden Svetog Save na grudima zapravo znači i jednu svetlost koja obasjava put, koja naznačava vrline, koja uočava mane onoga što je ispred nas i to je jedan putokaz, to je inspiracija i to je jedno priznanje koje zaista čoveka i čini odgovornijim i obaveznijim i prema sebi i prema drugima. Ovo je zaista veliki dan, ne samo za Srpsku pravoslavnu crkvu, ne samo za vas lično, nego ja verujem i za našu državu, jer smo toga svesni u ovom trenutku. Šta vi mislite o tome? Svaki put kada država uspe da obnovi deo svog kulturnog identiteta, to je veliki uspeh za državu i veliki uspeh za narod. Ministarstvo kulture, čini mi se, godinama pokušava i u većem broju slučajeva uspeva da obnovi, da poveže, da ponovno izgradi, da inspiriše, da finansira povezivanje i obnovu našeg kulturnog identiteta koji čini zalog našeg opstanka na istorijskoj sceni. To je veoma odgovoran zadatak i mislim da iz godine u godinu ta svest kod nas posle propuštenih decenija postaje sve jača, sve čvršća i sve prisutnija. Gospodine ministre, patrijarh je izrazio veliku radost i želju i nadu da ćemo se uskoro možda istim ovakvim povodom sastati ispred jedne druge svetinje, to je manastir Presvete Bogorodice, nedaleko odavde, jedne od dve najstarijih zadužbina Stefana Nemanje. I ja sam videla da ste vi klimnuli sa odobravanjem, ne samo vi, nego i neki drugi ljudi, verujem da postoji i nada i želja i rešenost i namera, pa šta nam o tome možete reći? Obnova manastira Presvete Bogorodice u Kuršumliji, u neposrednoj blizini ove svetinje, je naša obaveza, naša dužnost i patrijarh je bio u pravu, mi ćemo to uraditi i mislim da posle ovog današnjeg dana i posle uspeha koji smo svi zajedno ostvarili, čeka nas sledeći veliki izazov i mislim da će i manastir Presvete Bogorodice, drugi veliki dragulj naše istorije i naše kulture, zablistati svojim punim sjajem već za nekoliko godina. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili.